Koje su nas to vesti pratile prošle nedelje u samim kriptomarketima? Pozdrav svima, u današnjem videu proći ćemo šta se tačno dešavalo sa kriptomarketima, generalno kripto vesti od prošle nedelje. Jedna od najvećih vesti bila nam je ta da smo imali BTC konferenciju 2025. Konferencija se održala u Las Vegasu, a imali smo zaista neki popularne goste kao što su Michael Saylor, dakle glavni čovjek MicroStrategy, čovjek koji je, dakle, možemo reći, jedan od najvećih ljudi koji podržavaju Bitcoin. On i njegova kompanija kupuju milijarde Bitcoina. Imali smo J.D. Vance, potpredsjednika Amerike, braću Trump. Generalno event je bio poprilično veliki. Što se tiče, dakle, samog Bitcoina 2025. pričali su o budućnosti Bitcoina, šta je tačno moguće uraditi sa Bitcoinom, predviđali su čak i cenu samoga Bitcoina, dakle zaista event koji je bio poprilično velik i medijski zaista propraćen. Što se tiče nekih dobrih vesti, opet što se kaže iz Bitcoin, dakle konferencije, vidimo da je ovdje 2011. bilo samo 100 ljudi na Bitcoin konferenciji, dok je u 2025. bilo čak 35.000. Naravno, 35.000 ljudi koji su privučeni na samu konferenciju. Eto, dakle, ovo je neko poređenje naspram 14 godina ranije kako je sve to izgledalo na prvoj konferenciji. Što se tiče opet politike ili možemo reći Trumpa, njegova, dakle, kompanija Trump Media oficijalno će kupiti Bitcoin za 2,5 milijarde dolara. Svakako da ovo nije lično Donald Trump, međutim, ovo je njegova kompanija. Trump Media je najveća Trumpova kompanija, čini mi se da se vrednu negdje na nekoliko milijardi dolara. Dakle, kupit će za svoj Bitcoin treasury Bitcoin. Što se tiče opet nekih negativnih vesti, imamo da Trump opet pravi probleme sa samim tarifama, opet se vrte vesti Kina, Amerika, tarife. Donald Trump je rekao da što se tiče Kine da su prekršili dogovor oko samih tarifa i tako dalje. U suštini politika kao politika sve se isto vrti, nemamo neki konkretan dogovor. Zbog ovoga, dakle zbog ove vesti, još par nekih vesti, vidjeli smo pad i u samom Bitcoinu, pogotovo u altcoinima. Altcoini su, dakle, u samom padu Bitcoina poprilično mnogo pali. U suštini ovakva politika i ovakve vesti se vrte i vrtit će se sigurno još neko vreme dok se, dakle, ne dođe do generalnog, dakle, možemo reći dogovora što se tiče samih tarifa. Donald Trump sada, nažalost, ima veliku moć ili možemo reći apsolutno najveću što se tiče samih kriptomarketa. Čovjek pampuje markete, stock markete i tako dalje, sve kako se njemu hoće. Eto, nažalost, vesti su takve, međutim, što se tiče ovih vesti možemo očekivati, naravno, i kad dođu neke pozitivnije vesti, da opet imamo neki bounce u marketu. Očekuju se te vesti što se tiče dogovora sa samom Europskom unijom oko tarifa. Vidjet ćemo da li ove nedelje možemo to očekivati. A što se tiče pada u Bitcoinu, imamo svakako i likvidacije. Bitcoin je sa nekih 112.000, dakle sa samog all time high, pao na nekih 103.000, 104.000. Imali smo ovog čovjeka, ovog Whale Jamesa Vina, koji je likvidiran za $100 miliona. Čovjek je likvidiran za 949 Bitcoina, stavio je long poziciju, dakle imao je neke zaista, ne znam nekako bi objasnio ideje, ali dakle izuzetno rizičan trade. S obzirom da je Bitcoin pao ispod 100.000, čovjek je potpunosti likvidiran u ovom tradu. Dakle, nije on jedini, bilo je zaista mnogo likvidacija što se tiče prethodne nedelje u samim Bitcoin marketima. Što se tiče Saylora, on čovjek nastavlja da kupuje, izjavio da je narandžasta, dakle njegova boja, u suštini da voli ovu boju. Što se tiče samih kupovina, Saylor je, dakle, čovjek sa najviše Bitcoina, odnosno ne tačno on, nego njegov MicroStrategy. Ovo će biti izuzetno važno u budućnosti kada nam dođe bear market, koji nam sigurno dolazi. Kada oni počnu da dampuju koliko će Bitcoin otići dole, da ovaj hype je sada, možemo reći, dobar, cena Bitcoina ide gore, iako altcoini ne idu gore, međutim to je zbog Bitcoin dominanca. Ali kad čovjek počne da dampuje sa MicroStrategy, što će se sigurno desiti, vidjet ćemo kakav će pomol ovo izazvati na samim marketima. A što se tiče dominance, vidjeli smo da, dakle, u prethodnoj nedelji imali smo opet neki rast Bitcoin dominance, došli smo do nekih 62%, imali smo odbitak do nekih 6-7%, a tako da Bitcoin dominance za sada još uvijek izuzetno veliki, izuzetno jak, skoro 65%, ne otvara nam ovo nikakav put za samu alt sezonu. Što se tiče, dakle, Bitcoina, možemo pogledati i cenu samoga Bitcoina. Imali smo taj neki pad sa nekih 112.000 do nekih 104.000, za sada ne vidimo neki bounce, da li možemo otići i ispod 100.000, možemo. Svako sada ima teorije, neko ima teoriju da je ovo bio double top, dakle da smo došli do jednog all time high, sada drugog, kao 2021. godine, dakle da imamo isti scenarij. Da li je ovo moguće? Moguće. Da li ulazimo u bear market? Moguće je da ulazimo. Da li će sutra Trump da izbaci neke vesti što se tiče
tiče Evropske unije i drugih nekih tarifa, pa da odemo još gore i da konačno krene alt sezona. To je nešto što ostaje naravno da se vidi. Što se tiče Ethereuma, vidimo da je Ethereum imao lep rast cena, dakle to je bilo doduše pre već nekoliko nedelja. Došli smo do nekih 2800, sada smo pali sa samim Bitcoinom, Ethereum je pao na nekih $2.500. Držimo se u ovom, dakle, sideways range-u da vidimo da li će Ethereum probiti i krenuti gore i otvoriti put ka potencijalnoj alt sezoni. Ovo su neke, dakle, osnovne vesti. Ukoliko imate neki komentara, ostavite nam dole u komentaru pitanja. Naravno, mi ćemo odgovoriti u najkraćem mogućem roku.